Došli u moj novi vlog. Evo me, snimam. Bila sam sada na ovim obrvama. Samo da vidim da bih mogla da stavim svetlo. Loše. E, recimo da je ovdje malo bolje. Što se tiče obrva, bukvalno nisam skinula još ni kaput. Čim sam uletela, uzela sam kameru da vam snimim. Pa ću da se raspravim, pošto sam bila u ideji kupila tu neke stvari za kuću, za ručak itd. Što se tiče obrva, ostavit ću svakako ovdje mjesto, lokaciju gdje ja radim. Dve drugarice su mi rekle, kad budeš uradila prvi put obrve, pošto sam se ja razmišljala, rekla sam to već, bojala sam se, ja hoće mi otpasti dlake, kad budeš uradila i kad ti prođe dejstvo, prvi put vidjet ćeš i pomislit ćeš, joj Bože, kako sam mogla do sada bez njih. I stvarno je tako, stvarno sam to pomislila. Jako mi je lakša rutinu šminkanja, sve to mnogo brže ide, samo mi sebi se nekako lepša ujutru kad se probudim sa tako začešljenim obrvama. Kosa je, nekada te molim vas, znači vidjeli ste, bukvalno sam je samo oprala jutros. Nisam imala vremena da je isfeniram ni ništa, prošla šiške i to je to, kasnila sam na taj tretman. I eto, idem sad da se raskomotim, da sredim kuću koja je u haosu. I posle ću ići po Taru, pa kasnije po Nađu i već ćete sve nekako vidjeti. Evo, pogledajte vi ovaj sjaj na licu i ovo nije ni highlighter, nije rumenilo, kao što možete vidjeti kako pomeram lice, tako se sjaj, odnosno taj glow efekat pomera. To je ta nova nega koju obožavam, odnosno proizvod. Juče sam bila na jednom tretmanu u novom salonu u Novom Sadu, prezadovoljna sam. Efekat se i dalje vidi, radili smo taj neki, da kažemo, lift tretman, popunjavanje sitnih linija, opa, borica i tako dalje. Ja to jedino mogu da vidim ovdje jer ja imam samo tugo, da kažem te tako kao, da kažem te fine linije. Ovdje recimo ni ne imam ni na čelu, tako da sam ovdje baš vidjela razliku. I eto, to je to. Da, rumenjalo ukoliko me budete pitali, pošto obično mi screenshotujete recimo neku scenu iz videa i onda mi pošlete na Instagramu na recimo kao ovo rumenjalo, odakle ova, ne znam, bluza i tako dalje. Rumenjalo je Rose Ink Heliotrop, tako nešto, čekajte. U pitanju je Rose Ink rumenjalo u nijansi Heliotrop. Šta hoćeš, starice? Još. Još, ti lepa kifla. Igra. Igra. Kako igra? Što je to, neko povrće? I ovi neki kolutići. Vrća. I voda, čekaj, imaš svoju, mama će ovo. Everybody, let's clean up. Tuda si njega. E, sad je mama zeznula stvar. Dobit ćeš. Evo, Nađo hoće nešto slatko, a ne smije sestra da vidi i onda tako gledam da je sakrijem. Možemo da nazdravimo? Živeli? Ćemo živeli? Ajde, kako kažemo?
Živeli! Živeli! Ajde, kaži živeli. Živ, ne možeš, jel, puno su ti usta. Živeli! Uj, ajde, pi. Hidratacija, koja mi nije baš na nekom zavidnom nivou u poslednje vreme. Znači, moram da iskopam, vidim da mnoge influencerke to imaju ove strane, one ogromne flaše za vodu sa slamčicom, mislim da negde na Amazonu tu nalazi. Sad je noć i ja čitam Nađi svaku veče pred spavanje priče koje ona izabere, jel tako, Nađice? Danas smo izabrali ovo, ovo su nam poklonili. Moja prva knjiga pitanja, to je njoj poklonila njena tetka, jel tako? Ne, Lina. Lina. I sad je ona izabrala da čitamo o nekim neobičnim biljkama. Zašto kaktusi imaju bodlje? To smo ispričali, jel tako? Da li postoje džinovski cvetovi? Da. Koji? Poznaci refleksija. Bravo. Najveća cvetnica na svetu je retlezija. To je jedan vrlo neobičan cvet koji ima više od jednog metra u prečniku i teži 10 kg. Veoma loše. Miriše. Da. Ona raste poput pečurke na stablu nekih drvenastih vrsta u šumama Azije. Mogu li karnivorne, to jest biljke, meso jedi, pojesti ljude? Šta misliš? Ne. Ne. One obično jedu samo insekte. Da li one mogu da ujedu ljude? Ne mogu, ne mogu. Na nju? Pa ne znam, iskreno nisam probala. Neće da. Pa nema tu jedu. Kaže, privlači ih, jedu samo insekte. Oni jedu te male, sitne. Privlači ih svojim slatkim mirisnim sokom, zatim se zatvaraju iznad njih da bi ih slavili. Tako? Deca su otišla u vrtić, ja sam se spremila, idem nešto da obavim, ali pre toga hoću samo malo ukratko da se osvrnem na onu rutinu vežbanja. Nisam ništa rekla, to sam se setila, a prikazala sam i kako vežbam i doručak i sve ostalo. Shvatila sam da mi je mnogo lakše da vežbam ujutru. Zašto? Rekla sam sebi, Nina, možeš da vežbaš recimo 3-4 puta nedeljno. I onda, pošto sam ja uvek uveče vežbala, meni bude onako pritisak dok ja iščekujem taj trening i onda sam odlučila, pa čak i lakše, da vežbam lepo ujutru, iako me više mrzi nego uveče kad sam već umorna, jer ja sad čekam da deca zaspu i to sve ostalo, tu se iscrpim i onda treba da vežbam, a najradije bih nešto čitala i radila nešto mirnije. A i shvatila sam da mi nekako adrenalin proradi nakon vežbanja, tako da definitivno to nije za mene da vežbam uveče, bolje mi je ujutro, što ne znači da nekad neću odvežbati i uveče ukoliko ujutru izostavim iz nekih razloga. Ja ću vama svakako ostaviti i linkove svih onih vežbi koje sam radila i još neke moje omiljene. Ne radim naravno uvek sa tegovima, što se tiče ruku, meni su odlične rezultate pokazale i one vežbe petominutne ili šestominutne gde samo radite onako rukama bez ikakvih težine, bez ikakve težine. Što se tiče gluteusa, i tu imam par opcija sa trakom i stolica vam može pomoći. Isto sam fenomenalne rezultate primetila, tako da, eto, stalno me pitate, Nina, jel vidiš rezultate od kućnih treninga? Definitivno, ljudi, vidim, ja sam sebi, moram sad tako da kažem, mnogo zgodnija nego što sam bila pre dece. Nekako više vežbam, više sam se tome i posvetila. Tako da, eto. To sam samo htjela da vam kažem, vidjeli ste da sam doručkovala, to jutro sam doručkovala jaja. Ja sam htjela da namažem na onaj tost i avokado, međutim zaboravila sam pa sam samo ostavila onako salatu. I često, da, pokazat ću vam u ovom vlogu i mada sam to već i pokazivala, recept koji se onako napravi uveče. Ona isto je ovsena kaša, čija kaša, tako nešto, sad mi je stao mozak.
napravi se uveče, ostavi se u frižideru da prenoći, da to sve nekako nabubri i onda se, ujutru doda voće, kikiriki puter ili šta već imate, tako da ću vam i to pokazati. I da, kada sam završila trening, ja sam prvo popila smoothie koji obožavam. Ostavit ću vam link za taj smoothie ispod videa. Onda sam otišla da se tuširam, pa sam onda napravila onaj doručak. I bila sam sita jako dugo, tako da eto, unila sam dovoljnu količinu proteina. Vodim računa da unosim mnogo veću količinu proteina zato što sam počela da radim sa tegovima, a primetila sam, mislim i sva istraživanja to pokazuju, da kada radite sa tegovima, a ne jedete kako treba, ne unosite dovoljnu količinu proteina, vi ćete dosta smršati, tako da ja to nikako neću, ja i dalje hoću da nabacim koju kilu više, tako da eto, to vam je malo obaveštenje što se tiče mojih vežbi i ishrane, mada ima tu još nekih novina kada je hrana u pitanju, to ću vidjeti ili u ovom videu vam ispričam ili u sljedećem, sad moram da idem, žurim i da, stigla mi je ova majica iz Zare, toliko mi je lepa, dugačka je. Ja sam je uzela baš tako da, zato da bih je upasivala. Zamislila sam i uz neke dublje farke da je nosim i uz ove pantalone. Skinem sam ove papuče. Evo kako izgledaju pantalone. Majicu ću vam svakako linkovati i to je to. A ovo je stiglo za decu. Ovo su samo neki bukvalno dodaci koje sam htjela da kupim u radnji kad sam bila, međutim nije bilo. Dakle, ovo je šal za nađinu kapu koju ste vidjeli u prošlom videu. Jako, jako sladak. Nokte moram pod hitno danas da namažem. Okay. I jedna pidžamica za Taru. Pošto je sad već jako hladno, kupila sam joj ovu iz jednog dela. Međutim, ovdje svetlo toliko mi ne odgovara. Evo, danas ima ne vredi, baš onako sad jako svjetlo. Evo, možete ovdje možda bolje da vidite. Ovako ima zatvorene ove nogavice. I još što je slatko, ima i ovo kao da ne klizi. Preslatko. Evo je kombinacija. Danas je, ja mislim, napolju 19-20 stepeni, tako da ne treba mi ništa toplije. I imat ću neke patikice na nogama. To je to, ipak sam ja rešila da vežem kosu jer tako se nekako osjećam lepše. Došlo je vrijeme da odjavim i ovaj vlog. Toliko sam uživala snimajući ga dok sam editovala i mislim da se to nekako prepoznaje u mojim videima, ta ljubav prema svemu tome. Pre nego što odjavim vlog, hoću samo nakratko da se osvrnem na prethodni recept koji ste imali priliku da vidite. Koristila sam dve naranđe, jedan limun, malo đumbira, kašičice kurkume, dve kašičice meda i malo crnog bibera. Ovaj recept sam vidjela na Instagramu, toliko mi se dopao. Ja sam ga nazvala odličan napitak za razbuđivanje, pre svega ujutru, a odličan je kao neki imunoboost, posebno u ovim zimskim danima, kada me boli grlo, kada mi curi nos, kada kijam i tako dalje. Tako da, eto, savjetujem to i vama da probate, da zbučkate sve te sastojke u blenderu, da izlijete u onaj kalup sa kockicama i lepo ujutru čašu sa toplom vodom, ubacite tu jednu imunokockicu i milina. Hvala vam puno na divnim komentarima ispod prošlog vloga, a i na Instagramu. Toliko mi znači vaša podrška, bukvalno mi je veter u leđa za dalje. Iskreno se nadam da će vam se i ovaj vlog dopasti kao i prethodni i da će vas motivisati. Hvala još jednom i vidimo se uskoro. Ćao!